Ciao ga, dobro jutro ljudi, danas je 8. decembar, Nastja i ja se spremamo da idemo napolje. Pa što se ljuti si? Međutim, Nastja nam se nešto baš ljuti, moram ne da zasednem. Ok, neću ovdje moći. Nastja mi se nešto baš ljuti, vjerojatno je sad već i gladna. Sad ću da dobije da jede, naravno. Da probam da ne plače više. U svakom slučaju danas je 8. decembar, sada ćemo sići da popijemo kafu sa mojom drugaricom, odnosno našom. Sići ćemo da popijemo sa njom kafu, da odemo do Korta da uzmemo neke stvari, budući da pričala sam već da je tamo danas akcija. Tako da ću otići to da iskoristim. Onda idem da se farbam, verovatno ću vam to snimati i Anu nagovoriti da malo više ispriča o mojoj boji za kosu, čisto zato što me toliko to pitate, a ja nemam pojma da vam odgovorim. Usne su sad mnogo bolje. Stilupa igračka. Mnogo su bolje, ja se mnogo bolje sa njima ponašam. Međutim, i dalje od tih uboda ima masnice i onako bolutka me. Ali dobro, proći će i to. Danas spremam iznenađenje Nikoli. Nikoli je sutra rođendan. Ali večera sam mu pripremila slavlje, naručila sam tortu i tako dalje, nadam se da će se iznenaditi, da se niko nije izlanuo. Tako da to imamo večeras, tako da krećemo u današnji dan i mogu samo kažem jako će dugo da traje. Krenule smo u šetnicu, kratko ali slatko, jeli bi bo? Nastja ne podnosi kad je ovo medved, bukvalno ne može da se pomeri. Hoćeš reći za kameru, ta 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 ta. Da, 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 da. Not. Tome. Krenula sam. Čizme, dok još mogu. Bunda i jakna. Standardne, koje ste već vidjeli. I evo ih moje nove naočare. Nadam se da vam se dopadaju. Meni su top. Baš su mi onako zimske. Teške crne. A u pitanju Dolce & Gabbana, ne znam da li sam vam rekla, iz Jasona su. Idemo sad do Fashion House-a. Onda da vidimo dalje. Torta, balon, kuspem, farbanje. Sve po redu. Ćao! Sada će vam Ana ispričati šta smo to radile i ono što vas najviše zanima. Sada držimo farbu nekih pola sata, verovatno. Ana pravi kafu, pa će da vam ispriča, samo da se psihički pripremi. Hoćem da ti snimam. Nemoš da se plašiš, znači čega? Ana je jako stidljiva, znači to je prvi problem. I evo sad sam je prvi put nagovarala da priča za kameru, a znamo se koliko godina. 10, 13, ja mislim, znači 1000 godina, ok, ne moraš to da potvrdiš, neće da priča pa neće. Ajde, odgovori ljudima na pitanje koju ja to farbu koristim, o čemu se tu radi, koji je savjet, znači za devojke koje se farbaju same kod kuće, da li smatraš da to može da se postigne kod kuće ili ne, koja je razlika, eto to prosto kaži i kaži... Prosto kako se održava boja, facet je prasno.
pitanje od milijon dolara. Da. Ti bojom farbaš, pa da. Ne znam kako da objasnim devojkama, pošto svaki put mešamo uvek neke drugačije nijanse, znači da li dođe ena, hoće da bude hladnija, topije sa... s tom željom ja mešam da kažem boje, tako da ne mogu da odgovorim tačno, koristimo samo tu i tu. Znači farbamo se trenutno sad sa L'Oreal Professionalom, te boje ne mogu da se kupe u slobodnoj prodaji zato što je ovo za profesionalnu upotrebu. Nešto slično tome što vi možete da pronađete je L'Oreal Paris, eto to mogu da kažem. Da. Neke devojke koje sebi ne mogu da priušte L'Oreal Professional. Da, a mi smo znači u tom tonu 6, jel tako da, se kaže? Da, sad smo trenutno na šestica, sad sve zavisi da li smo malo hladnije, toplije. Da, a šta to znači u prevodu kada one gledaju farbe i kupuju recimo u drogerijama? Što si rekla da ne trebaju da gledaju sliku, već da, broj? Naravno. To je znači prvo i osnovno pravilo kada kupujete farbu u tim drogerijama, da nikako ne gledate sliku, kakva je žena, da li vam je lepa ova, lice ovo, kako ovo stoji, znači nego čitate znači šta piše na boji, da li je hladna, da li je topla, znači čitate prvo koji je nivo, znači to je može biti 6, 7, sve zavisi od vaše podloge, onda posle ona tačka, znači da li piše 1, ako piše 1 hladno je, sad to sve zavisi znači od, da kažem, brenda do brenda kako oni kotiraju te kako se zove? Farbe, da, dobro, da. Boje, nijanse kako kotiraju. A kako, da kažem, eto, kad bi one želele da se približe nekoj mojoj boji šestici, šta bi one birale od L'Oreala u drogeriji? Znači, da li isto traže broj 6? Pa da, ali s tim zavisi kakvu podlogu ima i znači ne može neka plavuša da sad uzme da, šesticu jer će dobiti totalno drugačiju boju, da. Znači sve zavisi. Ako je znači neka prirodna osnova, prirodna boja kosa, znači na nivou 6, pa sad tu znači su bitni ti, da kažem, primarni i sekundarni tonovi u toj boji. Pa da, znači to je u suštini opasno, da kažemo, sama menjati drastično boju kose, u smislu iz plave u tamnu, iz tamne u plavu. Da. Bolje je da priuštiti tad da odeš u salon, pa kasnije održavati sama, jel' tako? Jeste, onda neki frizer, mislim, uvek može da preporuči neku boju, sad nastavi, ako ne možeš da priuštiš sebi, uzmi tu i tu nijansu, otprilike, znači uvek može da bude ta neka nijansa da im ispadne kod kuće. Da, jeste htjela još nešto da dodaš, vidim, bila sam te prekinula, kada sam rekla to da ne trebaju drastične promjene da se rade kod kuće. Da, nikako, znači svi misle da je najlakše preći iz svetle u tamnu, međutim to je totalno pogrešno mišljenje jer je jako teško potrefiti, da kažem, pigmente ako je blajhana kosa, totalno se drugačije pigmenti ponašaju na takvoj kosi i na nekoj prirodnoj, da kažem, tako da to preporučujem, znači neko vraćanje boje da ipak ostave frizerima i da odluku frizera. Da, zato što često vidimo devojke kojima su krajevi zeleni ili narandžasti u tom nekom smislu i to se vidi tačno da je to taj bio pokušaj neki prelaz. Znači to je ipak bolje ne raditi sam kod kuće. Nije lako, da, to je baš onako proces da ostaje isto težak kao i izlačenje, znači u plavo isto ipak ostavite frizerima i odvojite novac za to, znači nikako kuće uraditi jer ćete samo uništiti kosu. Hvala ti, Ana, puno što si nam pomogla i što si nam ispričala šta si ispričala. Stigao mi je još jedan presladak paketić. Jo, pogledajte vi ovo. Evo, ovo se zove pakovanje. Imamo ogledalce i tonu perija. Ovo je savršeno, ja se trenutno šminkam s tim, je tu ovaj moj puder. Čekajte. Ovo je maskar koju ja već i koristim. Pokazivala sam vam je u nekim videima. Paradise Ecstatic. Ovo je maskara koju ja već koristim, tako da je očekujte u nekom nagrađivanju. Da vidimo dalje. Videla sam da ima još nešto. Ne, ovo mi je strava. E, ovo ću odmah da isprobam, budući da se šminkam i da sam došla do obrva. Ovo bi bila neka nijansa, što mi ništa ne znači, budući da ne znam kakva je boja, mislim otvorit ću prvo naravno da vidim da li je za mene nijansa, pa ako jeste odmah ću probati, mislim da je gore i četkica. Sad ćemo da vidimo. Jeste.
Ovo mi je savršeno. A u pitanju je Gigi Hadid za Maybelline. Maybelline. I to bi bio tečni highlighter koji izgleda ovako, isprobat ću ga, kao i ruž koji sam videla na Dunji, čini mi se Erin, jesam videla sam ga, broj 11, ne znam šta je s kamerom, nešto neće da se prosto fokusira. Jako mi je dala ova nijansa lepa i pakovanje je zaista lepo, tako da čekajte da se malo pogledamo. Evo me, ja sam u procesu šminkanja, tako da žurim i javit ću vam se malo kasnije. Htjela sam čisto da vam pokažem šta sam to dobila, a sada znam da vam delujem strašno, tako da idem da se dovršim. Dopada mi se ovaj proizvod za obrve, mislim da deluje dosta prirodno i vrlo se lako koristi, razmazuje, mislim da možete da vidite, tako da mi like it. Lashes, trepavice na delu, sve što ću reći je ovo su trepavice, znači ovo su savršenstvo od trepavice, iako sam ih teško nanela, nisam baš navikla sa ovakvim da radim, ali, znači, nikad bolje trepavice, čini mi se. Jel vam previše crveni karmin? Pošto bit ću sva crno-bela. Jako sam nervozna, Nikola se tušira, nema pojma. Šta mu se sprema? Nadam se će se iznenaditi. Rekao sam ovako, ako se sad dogovorimo za doček srpske nove godine, onda je to to. Sigurno. Nataša? No tako je. Nataša, hoćeš da zovemo Sejku Aleksić sad? Ljudi, da li ste normalni? Ljudi, sigurno. Hoćeš da zovemo Sejku? Hoću iPhone. iPhone 10. E pa čao svima, danas vam ništa nisam snimala, budući da sam imala neke privatne jel, obaveze, Nikoli je rođendan, tako da, eto, juče smo proslavili njegov, večeras idemo da slavimo Dunjin rođendan, sada čekam Svetlanu i Tatjanu i krećemo, snimat ćemo vam se malo kasnije tamo telefonom, budući da stvarno ne mogu još i kameru da nosim, imam 500 stvari sa sobom, tako da bi to bilo to, sutra će vam izaći vlog, danas, sad sam vam rekla da na Instagramu da vloga neće biti večeras jer stvarno nisam stigla da editujem, a nije bilo nešto ni posebno puno materijala budući da sam jela, pripremala sve oko tajne žurke koje eto kako je uspela uspela. U svakom slučaju čućemo se mi kasnije sa Dunjinog rođendana, ja vam sutra objavljam video naravno i družimo se znači sutra. Obukla sam svoj bukvalno praistorijski top ili rolkicu, u pitanju je Dolce & Gabbana, imam Zara pantalone, vidjet ćete ih, i Zara cipele ću da obujem i najvjerojatnije čupavu jaknu. Tako da, to bi bilo to, ljubim vas puno i vidimo se kasnije. Šminka, tu je. Eto ga. Sad idem u ovom vlogu, da budete ili pa. Kad je drži? E, ovo su umorci. Umorci.
prirodno. Nisam uhvatila i panu. I obavezno drži kosu da znaju ljudi da si ti kada vrtići. Treći razred, da ne dođu.